crni igra ovako D5 i lovac F5. Uzmem. C6. Sada nema, ako uzme, ja razvijem skakača. Ako on uzme ovog, ja uzmem tu. I... vidjet ćemo. Vidjet ćemo. I sad da igram E5. Mora paziti da mu ne uzmem ovaj... da mu ne igram... aha. Šta sad ako ja E5, E4? Samo malo, to bi ja mogao uzeti, ali ima i potez E4, on skakač D2, onda bi morao ja to uzeti. Ajde uzet ću ja, ali ovako, ajde, nema veze. Da ga malo... opa, vidi, vidi. Šta na šest? Vidi koji potez igra on meni. On meni igra to. Dobro. Sad ću ja B5. Ovaj mu se malo tu izložio. Tako je, mora tako igrati. Ne da ja B5 igram. Ili da igram normalno na razvoj. Ajde B5, nema veze. A5, ništa, skakat će F6. On šta bi, on bi tamo nešto bio. Šta on misli meni uzimati ovog, vidi, vidi. Vrlo interesantan tip. L7. L7 i on to... malo on kasno sa razvojem, to ja mislim. Ali ja ću L7 pa ću mu dati tog pješaka. Neću sad bi mogao dama B6 i tu nešto braniti. Ali ja ću mu dati tog pješačića. Pa nek se veseli. Onda kasnije na meni carstvo da to nekako... da to nekako riješimo. Ovako. Ja sam u rokadi. A sad ćemo i šta će on. Sad da ja A5, njema, da ga malo A5 nema tu. Pa na to uzme, on će uzeti tu, da mu dam figuru. Pa tu je, ima interesantnih rješenja. Znači, on ako uzme, ja ću uzeti ovdje. Ako on uzme meni tu, ja tu. Aha, uzet će mi to, vidi, vidi, vidi. Mi smo to baš sve preizmjerili. Sad ću na to, ću top C8 igrati. Top
srce osam. I sada D3. D3. Malo ga ja tu žongliram. Treba reći, i sada igram Dama D5. Dama D5, zašto? Prijetim D2. Znači, onako agresivna igra u mom stilu. Agresivno, možda pretjerano agresivno. Vidjet ćemo šta će se događati. Top D1 je to. Vidi šta je to. Šta ja to vidim? Nema dama gdje, pa je li moguće? On uzme, ja uzmem. Ovo je kvalitet čisti viška. Prem tit, to bi mogao baciti. Šaht. I onda top A2. Uzmem. Dobro, dobiveno, moralo bi to biti lako dobiveno, s tim da vidjet ćemo ako nešto jaka ne. Ma ne. Šta mu dajem bez veze to, krago? A, neće. Neće ga majci. Daleko. Ajde tu. Pa šah. Pa tu. Završetak kombinacije. Primted. Eto, šta je jedna zgodna partija. Idemo dalje. Ovako sam ga tu negdje preveslao. I šta reći? Sviđa mi se ovako, bilo je neki što se, da vidim na brzinu.